To je to, čega da se boji, 99 žena da me voli. Ljudi, uzeo sam novi mikrofon, samo će me mrzet sada da ga nameštam. Ovo je ruka. Lama. Uzeo sam mikrofon, ovo je neka matična ploča, nit znam kako se pravi ova matična ploča. Tako da, ovo će morat neko da mi pomogne kako se pravi. Znači, posle ovog streama moram da izeditujem klip. Neće me mrzeti, jer trebam sutra da ga izbacim u 7. Da imam kakva je ova matična ploča, ljudi. Lajkujte svi stream, ljudi, brzo. Propadao, brate moj, proradit će, brate. Nije puko. Samo da imamo kakva je ova matična ploča. To mi nije jasno malo. Uzeo sam, ljudi, ovu neku matičnu ploču kao da imam ono bolju za stream. Ne znam je li ova dobra matična ploča, ovo. Ako se neko razume, nek piše. Mamu ti jebe. Valjda je dobra fokus neka. Tako da... Aleksej, no following, hvala brate. A mikrofon je u pitanju, ne znam ni koji je ovo mikrofon ljudi, neki Rode NT1A. Mislim da će biti dobro, mrzit će me da danas to namestim. To je mikseta, pa da brate. Propadog brate, moj lomao. Tako da sutra to namještam, uzim sam i ove slušalice nove. Jel želite da ove slušalice nekom poklonimo? Koji Focusrite u pitanju? Nemam pojma, brate. Jel ovo Focusrite? Focusrite solo neki, brate. Lama. E, ovdje ću... Oćete ove slušalice nekom da poklonimo, ljudi. Janko ih nosi, onaj YouTuber, ili ga znate? YouTuber, meni su tjave. Mario, vrećite iz prozivu. Nisam pogledao, to sam rekao da ću jučer pogledati, možda ćemo nakon ovog streama to da pogledamo. To sam ljudima rekao, si vidio ko ti sprozivao, ljudi vidi, boli me kurčina ko mi sprozivao. Kad će klipu jebem te usta. Ej ljudi, znači danas sam...